Pozdrav svima ljudi, sa vama je Dule sa kanala Gamer Serbia i danas igramo Bilijer. Idemo na jedan spin da vidimo šta ćemo da dobijemo. Da vidimo, dobit ćemo 450 ovih kao poena, to je dobro. Imamo jedan gift, to je od ove Jean, dobro, ajde to sad. I bacamo se odmah na play, idemo u Moskvu da vidimo da li ćemo moći do 13. levela. Dobro. Vidimo ko će prvi da za loptu. Dobro, čitava se. Ajde, dobro, znači ona će prva. Ma kako će to on da radim? Po meni loše. Znači, dobro, ima tu loptu. Aha, ja imam, da. Mislim će ona ponovno. Ajmo ovako. Tako, sad smo je zablokirali i nema ništa. Možete i sami da vidite. Ona će se tu dobro, mislim, tako može, evo, ali ubacila je i moju i njenu. Znači, sad smo tu i još i ova moja. Dobro, vidimo šta će sad. Loš potez. Mi ćemo ovo ovako da gurnemo. Ovo ćemo još malo sam da umoramo. Tu ćemo da idemo. Ne, ajde pokušat ćemo ovo. U stvari, da, moramo ovu. A ovu sam i vrijeme. Aj pa šta nam da. Ništa. Dobro, ovdje smo se malo zeznuli. Ja sam teo da idemo prvu, sad ne znam šta je to bila, ne znam koji broj bio, i kad tu ubacimo, ostane nam ova sama. Dobro, hvala ti, sad si mi namestila. Sad ću svaki slučaj prvo, u stvari neće, evo imam ovu, to je pogodak. Dobro. Vidimo da li možemo ovdje nešto da uradimo. Možemo. Evo ga, ovdje jedna jaka. Polako samo. Da vidimo ovdje. Ovdje ćemo morati ovako i da razbijemo. Da ćemo ići. Pa. Namestio sam joj ovu, stvarno nisam znao kako drugačije da odigram. Dobro je namestila ovu crvenu, to je za nju lepo je namestila, bravo, ali to nisi. Mi ćemo ovako, ali ćemo malo jače. Sad sam ga preterao. Da. Dobro, ajde pokušat ćemo ovako, da je. Bravo, super. Samo da sam pipnuo. Sad, mislim, ima sad ovu crvenu. To će da ubacim, mislim. Nećeš ni tu da ubaciš. Pa šta, ženo, moram da ti dam, a ti nećeš ništa da ubaciš. Stvarno, mi nisi jasna. Dobro. Mi nemamo ovdje ništa specijalno. Ja ću ovako da ga opalim. Opa, za malo, lep, super. Ovdje može, ajde tu da. Ne može, tu je bila sad je meni malo problem. Nije ovo sad sam još ubacio. Pa da. Nego mučim se s ovom, nikako da mi dođe na lepo, da je uštekam ljudski.
Ali dobro. Izvinite što sam prekinuo, ušla mi je sestra u sobu, ne mogu, toliko je naporna, znači... Ali nema veze, mi nastavljamo dalje. Dobro, ovdje je ona niš, ću ubaciti, ali dobro, znači nema veze. Evo ovako jedna. Da, ubacit sam je, ovo je najgore za mene bilo, znači ne mogu da verujem. Ovo sam joj i sada obezbedio, znači stvarno ne mogu da verujem. Dobro, sad izvinite, moram prekidam ljudi, krećemo, ona ovo nije iskoristila i da vidimo da li ću ja moći. Ja nisam ovo. Ja sam se sad zeznuje. Trenutak odluke. Ajoj, tupane jedan, Dušane. Šta si žurio? Vidite ovo. Ne mogu da verujem. Koja sam ja nupčina. Ne mogu da verujem, ljudi. Ništa, idemo, ja ću pitam play again. Ona neće, ona pokupila moje pare i odmah otišla. Ali dobro, nema veze. Znači, na takvima sve dostaje. Ajde, znači ti si sad neki kao šmeker, Aleksander, ono, pravimo selfie, ono, ovo, i nikom ništa. Dobro, ali idemo dalje. Dobro, ponovo njegov, još je 14 level. Dobro, nema veze. Dobar si, ali ne mogu da shvatim ovo. Zašto ne kupite neki štap? Zašto? Znači... Postavit ću ga ovdje. Tako. U stvari ovako ću. Tako. I ovako ću se malo pipnuti. Šta? Nije udarila u što? Pa udarili te na sarani, da Bog da. Samo da ti kažem. Ti koji si pravio igricu. Mislim, stvarno, ne mogu da verujem. Znači, ja ne, ni loptice mi se nisu dobro poređale. Ali dobro, pustimo muziku, ovo mi je nešto sad. Ajde, vidimo sad. Ja, ajme. Ovako smo malo pustili da se čujemo. Tako. Dođi napravi kotrljanje loptice da čujem ovo. Ne, nisam promašit ću. Dobro, ja sam promašio ipak. Ali sam mu sve zaklonio. Nema nijedno. Tako, pa da. Nema čovek nijedno. Dobro, on je tu sad kao nešto čekao. Pravio se šmeker, kao što smo mogli da vidimo iz slike. Ali... Ja ću pokušam ovako. Ovako. Ništa to nije. Dobro. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se vrlo uskoro. Znači, vi samo da osnim da mi je